Milan Milošević je otkrio zadrugarima rezultate njihovih nominacija, zatim i mišljenje od strane publike. Rezultati su sledeći. Ana 23 glasa, Mensur 16, što znači da si zadrugari sačuvali Mensura. Ana Jovanović je prva nominovana zadrugarka koja će se u nedelju takmičiti za opstanak u zatrusi, rekao je Milan. Krle, šta misliš, ko je ugrožen od strane publike, pitao je Milošević. Ne znam, meni je dosadno, zaista treba mi da se naspavam, rekao je Krle. Ja poštujem svaku odluku publika i mislim da mi je vreme, rekao je Mihić. Ja sam svoje odradio, svakako mislim da ovde mnogi žele da budu više ovde nego ja, izjavio je Santi. Jedna devojka će se pridružiti, a to je Sandra Čaprić, rekao je voditelj. Lep je osjećaj, volio bih svakako da izađem, a Janjuša ću čekati napolju, rekla je Sandra. Mnogo si Mihić obećao, ali si potonuo u posljednje vreme, postao emotivan i razdražljiv. Ali se to izgleda publici dopada, jer je Sandra Čaprić druga nominovana za drugarka, rekao je Milan. Podsjetimo, tokom nominacija došlo je do brutalne svađe Mensura i Milice, kada se on zakleo da neće više nikad biti sa njom, a sve zbog Ane. Da li će se Ana izboriti za opstanak, ostaje nam da saznamo.